čekaj. Šuma. Čekaj. Ajde mi ja ponovi što si rekao za psa. Šta sam rekao za psa? Da si uvijek htio psa i Šta? imat ga doma i... A, da bude neka živina doma. I? Druženja. Druženina, tako neka. Druženja. Ja slušao druženja. I druženje neka tako s njim. To si rekao. Ne, druženje. Aj, me, znaš čega, sad taj gasika. Ne, si. Auto mrtvu gasika. Ne, a nešto si bio počeo govoriti kad ste išli ti i ne znam ko. Ja čoban, pitanjik i šuma. A čim je pitanjik? I onda isto bio neki kero ko nas tamo, bio je stari. Rekao pitanjik da je bio masu stari. Tako je rekao, frajer je masu stari. Da. Najbolji pitanjik. Kad je govorio za onog malog, kao popio litru vodke, mali pao u komu. Napravi, drži. I napravi onaj mlak sa ljukom. Kao, mali popio litru vodke i pao u komu. I to ja i kad nam gledamo. Nije možda u nesvijest. To nesvijest, da, ne u komu. Pitanjik. Pitanjik je najluđi tip, reci to. Zašto je ludio ko šiba? On je tako drag. Dobar je, odličan. Najluđi tip na svijetu.